koju koleginicu više voliš od koje? To je ovako potpuno ljudski, no pa kao što da, ja poslam kolegu kog više gotim, kog manje gotim. Dobro. Okej. Okay. Okej. Okay. Znači, tebi mi ti okay. damo dve, ti prvo izabereš jednu koju više gotiviš. Pazi, ako Aleksandra Prijević ili Katarina Grujić? Ali obe volim, majke mi, nije uopšte njihovo. Dobro, ja kapiram da ste okej, okay. kao za nijansu koja ti više leži s kom popiješ kafu više, na primjer. Pa ajde, navešće ono sa kojom se češće čujem, Katarina Grujić. Katarina se češće čuješ. Da, ali i sa Aleksandrom sam stvarno super i pozdravljam, njemu da se ljutiš. Dobro, dobro, vidjet ćeš ti. Vidjet ćeš, okej, Katarina Grujić. Tako je, Katarina Grujić ili Milica Pavlović. Za Milicu znam da su vas nešto peckale. Jesu nas peckale, peckali. Da, i Milica mi je slala poruku pre neki dan baš ono da mi kaže da nešto nije izjavila. Ja sam joj rekla, ma naravno sve razumijem, znam i sama kako sve to funkcioniše. Samo je trebalo, rekao, da nam stave malo veću sliku. To mi je bila jedina zamjerka za taj tekst. Tako da pozdravljam Milicu, ali ipak biram Katarinu. Zato što se češće čuješ. Da, okay. Zato što se češće čuješ. Dobro, ostaje Katarina, idemo dalje da vidimo ko ti najbolja drugarica iz tog sveta. Milica Todorović. Ja stvarno sam sa svima super. Daj stavi mi neko da mi ne grize savest. Pa otkud ja znam, ja stavljam ja ovo, stavlja kompjuter. Milica ili Katarina? Isto sam sa obe dobra. Jaj. Neka bude Katarina. Dobro, dalje ostaje Katarina. Je li to zbog deholtea? Pa, znaš kako. Okay. Sandra Afrika ili Katarina Grujić? Ja sam i sa Sandrom super. Ja, stvarno si ali ipak Katarina Grujić. Katarina Grujić, da. Ali ja sam stvarno sa svima super. Ja bih rekla, ja bih rekla odmah da nisam, ali jesam. Katarina Grujić, dobro. Da li imamo još uopšte neku konkurenta za Katarinu Grujić u ovom našem mini takmičenju? Tanja Savić ili Katarina Grujić? I sa Tanjom sam dobra, gde me nađe? Pa evo tu. Ali ne, ipak su sa Tanjom i ređe viđem i čujem, ipak Katarina Grujić. Okej, okay, ja mislim da imamo pobednika, ne znam da imamo još ponuda. Ja sam iskrena. A ko ti je najbolji drug, drugarice sa estrade, da tako kažem? Najbolji drug, Haris. Dobro, Haris ti je stvarno najbolji drug, a misli drugarica? Nemam drugare. A drugarica? A, nemam ni drugarice. Nego devojku. Nemam drage, pa čekaj, kako nema? Dobro, okej, Haris ti je dečko, to je jasno. A drugarica? Ne možeš imati drugaricu na estradi. Mislim, to stvarno nije logično. Dobro, imaš neku koleginicu s kojoj si, okej, okay, je li to Katarina Grujić? Evo ti Katarina Grujić i svaka od ovih koje si stavio ili, ali nisu mi to drugarice sa kojima pijem kafu i pričam o bilo čemu. Ja sam inače jedna totalno asocijalna osoba i meni je moj dečko, moja sestra, moj tata i brat. To je sve što mi treba da bi bila srećna. I naravno ti, Ognjene, zato što prosto bez tebe sve ovo ne bi bilo smisla. Vi se skupite, onda moram ja da dođem malo naravno, tako, da se družim, da pričam viceve. To, kao, dođi, ne reci nešto smiješno. Zato što sam se mnogo puta razočarala u mnoge koleginice i onda ne mogu ja to. Nisam licemer, ne mogu da se družim na silu sa nekim za kog znam da mi ne misli dobro, 100% provereno, ono što kaže detektiv, imam alibi, imam crno na belo, sve dokazano, tako da mi kaže ta ista, jao, maco, ja to stvarno ne mogu, nisam taj tip.